Povjerenje. Mi je bilo jasno šta to Evo, znači. Nekada bilo stilo. ajde. Ali! Ova smeđa. To je. Plavo. Plavo. Da, on je okej za ribu. On je nek za bak. Aj dole skroz. I na rivi ste, da. Sad mahne ruke čovječe. Saša, snime dron. Gore. Hajde, da ti spusti na teško mi je. Vidiš tako. I tamo iza se. Sljedeće si grad, da, dole na rivi. Čuje se plavo. Sada nam je mahalo. Rekao sam da ode na balkon.